Ugradnja lifta ispred Doma zdravlja veliko je olakšanje kako za osobe sa invaliditetom, tako i za sve ostale pacijente koji odlaze u onkološki dispanzer opšte bolnice i stomatološko odelenje Doma zdravlja. Bolesnici sada mnogo lakše stignu do lekara. Jeste možda došli liftom? Danas ne, kad se osjećam dobro ne dolazim liftom, kad ne, onda koristim lift. Koliko vam je značajno što postoji lift? Puno, kad sam ugledao da su počeli radovi pre neka 2-3 meseca otprilike, obradovao sam se tome i bilo mi drago jer sam ja jedan od bolesnika kojem je potreban ovaj lift ovde. Neki put teško dišemo da bismo stigli do gore. Iznenadila se, pošto ja nisam pacijent ovog odelenja. Ali koliko vam znači uopšte što... Meni lično ne, ali mislim da je jako dobro za pacijente, ali dolaze i teški bolesnici ovde, pretpostavljam. Mislim da je jako lepo i humano što je to urađeno. A jeste došli liftom? Jesam. Šta kažete? Ništa, dobro je. Došli smo liftom. Šta kažete na to? Super, za bolesne, odlično, baš je dobro. Iako lift radi nešto više od mesec dana, direktor Doma zdravlja dr. Sloboda Novuka kaže da se pokazalo da je njegovo postavljanje bilo neophodno. Za ugradnju lifta iz budžeta lokalna samouprava izdvojila 5 miliona dinara. Iako je relativno kratak period od početka rada lifta, to je nekih mesec i po dana, mislim da je već sad u početku pokazao punu opravdanost taj projekat platforme za osobe sa posebnim potrebama ili lift. Ovdje vidim da svakodnevno pacijenti koriste to, najviše tu pacijenata koji idu na prvi sprat u službu onkološke odeljenja opšte bolnice Pančevo, ali koja je fizički locirana u domu zdravlja u našoj zgradi, tako da tim ljudima koji su iznemogli i pre prijema neke hemioterapije, nakon prijema pogotovo im znači da se liftom popnu, odnosno spuste opet na prizemlje gde ih onda čeka pratnja ili prevoz. Ljudi sa posebnim potrebama koji su u kolicima takođe imaju potrebu i vidim ih da koriste taj lift koji je pre svega njima i namenjen. Potom imaju naši stari sugrađana koji nisu evidentno, da kažem, ljudi, ne možemo ih svrstati u kategoriju ljudi sa posebnim potrebama, ali njima znači da se popnu recimo na drugi sprat u službu stomatologije. Posle dobijanja neophodnog sertifikata, lift ispred Doma zdravlja radi od 7 do 20 časova svakoga dana. Tokom noći lift se zaključava na drugom spratu, jer radno vreme Doma zdravlja je do 20 časova.